Ćao svima ljudi, Miloš ovdje i danas, kao što vidite, igrat ćemo Hunger Games novu epizodu, pretpostavljam bez šuštanja. Zašto? Znate li možda zašto? Mislim, pretpostavljate li možda zašto? Ne, nisam pogubio ništa, ne veze. A, drugo mjesto. Znate zašto? Zato što snimam sa drugim programom, s novim, s drugim. Snimam sa OBS programom, ako ste čuli za njega. OBS, to mu je skraćenica, da. Uglavnom, pošto Bandicam hack, ovo se mi nije ni bitno. Ima još jedan program koji onako dobro snima. Mislim da daje i dobar kvalitet. Ne mislim nego daje dobar kvalitet. Još jedna stvar, ne šušti, da. Onda ne baguje uz njega. Samo moment, ja promašio. Ok, samo da vidim, leđa, ne. Nema nikog. Ok, ja. Ovdje je neko bio. Priznam neko ovdje nije bio. To, sekira, hrana, to. Uglavnom, nadam se da ćete me čuti bolje. Pokušao sam i s mikrofonom dok sam snimao s Frapsom, ali ništa. Evo ga. To ne... moram da bežim. Da me ne bi ubili. To ne vredi. To je do programa. Znači šušti, džaba šušti. Mislim džaba šušti s njima. Možda ima da ne šušti, ali to je u full verziji. Ali bolji ovaj OBS, ja mislim. Ne znam, ono, ja sam ga podešavao prije neki dan. I danas eto snimam s njim. Evo, bolje možda stavim drveni mač, ne znam. Uglavnom, isto jačina bez veze. Eno ga lik. Uglavnom, eto, danas snimam sa ovim programom. Ovo ima kameni mač, Moram da se pazim, ima i kaciku, dobro, ja sam jače obučen. Ne malo, ja sam dosta jače obučen. Ovo ne zna što, ono, kit ima dobar, ali šta to vredi? Gotov je li? Da, gotov je. Ok, imam to je to. Eto ga. Ne znam da se čuje sad tastatura i miš. Da se čuje tastatura i miš, ali dobro. Da, dobro već, nisam siguran. Imam dosta hrane. Mislio sam napravim, mislio sam napravim hleb, ali ne treba mi to sad. Pa dosta sam jako opremljen. Samo kad bi našao začaranu tablu, to jest enchanting table. To bi bilo super, samo moment. Gdje su to? Ne znam da li bežim, da li bi bilo bolje. Sad neću bežim, idem. Evo ga lik, dosta jak. Dosta jak, bolje bežim ja. Možda i nije bilo bolje, ali dobro, ne znam. Ne znam da se on dobro PvP ili ne. Možda trebalo da idem na stepenici, joj. I ne znam da ovdje ima enchanting table. Da imam kit dobar, tako da odbacit ću ga. Ćemo vamo. Ok, ništa, nema ovdje ništa dobro. Please da otvori chest, neće. Još me boosta fishing rodom, to jest. Ja, ovdje je enchanting table, ali kad bi... Evo tu je taj enchanting table, da taj nego. Evo ga enchanting table, A kad bih mogao ja da začaram, ne. Ne. Mislim da on otišao da začara stvari. Jeste, otišao je on je otišao da začara stvari. To je sad onako jako veliki problem. Ne, ovo je jako veliki problem ako mu sad ne pobegnem. Jao, ljudi, i pokušat ću nešto da uradim. Pokušat ću nešto uradim. Ne bežim, nego trčim. To. Vamo. Pa, ne znam gdje. Imam osjećaj da sad dolazi s druge strane ili ne znam. Ja sam mislio da dođemo okolo. Ovo je lik ovdje. Ne! Video me je. Jao, ne. Please da ode na supply drop. Dobro, nije bitno, nije bitno već. Dobro, da ovdje ima enchanting table. Please da otišao, mislim da jeste. Jeste, otišao je. Otišao na supply drop, ko zna koliko će biti jači, ali dobro. Ja ću biti jak čim se začaram. Please, ne. Ne. Ovako. Ko zna koliko jak.
A vidi, a ne, to nije taj, to nije taj, to je neki drugi, ja mislim. Neki drugi, ja mislim. 3 na 1. I jesam dobio još nešto, ne, dobro, ne veze. Samo moment. Bum, a, ne veze. Mislio sam da ukloni malo, onako bude manji fall damage, ne veze. Možda bi bilo ovdje bolje da se štekam. Sekta DM, a? Ne može još, ne može još. Ok, imam kameni začarani mač. To je dobro. Ako znam koliko su oni likovi jaki. Rekao sam da bit će sigurno jači. Jači. Ali ja sam jak. Ne, ovo mi ne treba. Evo ovako. Evo idemo ovako. Ovdje ću malo da se štekam. Samo da me neko nije video. Da me sad neko ne vidi, nije video to. Ne, za malu lavu. Ali nije bitno. Ali opet nisam upao u lavu. A ne, moram da pazim sad. Da mi ne dođe neko od likova. Ona obojica likova što sam video. Onog prvog, to je oni što me jurio i onaj drugi. Obojica su jaki. Ne, upao sam ovdje. Ne zbog likova da je sad to problem, nego zbog bugdera. Evo ga. Dead match. Ok, dobro. Sakzovao. Ne, ko znam koliko će oni biti jaki. Nadam se neće biti mnogo jaki. Ne veze, ovdje me barem neće provaliti. Ali evo ga bugder, to je problem. Koliko nas je, samo da vidim. 1, 2, 3, 4. Četvora nas je. To je trojica. Ne računam sebe, trojica. Ja, ne. Izdrži još 35 sekundi. Ne. Samo da ovdje se zaštitam ovako. Dead match. Nije bitno. To. Bugder me oslobodio, da kažem. Uspio sam da odem. Tamo sam ja. Ok, onaj lik je isto kao ja obučen, ali mač ima isto kao ja. Onaj lik je jak. A nije to lik kao mi. Vidi šta oni hoće, oni tamo. Ne, zašto je na mene? A vidio je da ja stojim. Ne. Aj, popite se vi, brate. Ne! Ubio me je! Ne veze, clean up je gledan. Clean upuje, ne. A neka ovaj pobi, navijem za ovog zato što me ovaj ne ubio. A nije bitno, ajde vidim. Nije trebao se vraća. A daj kad me clean upovo, noob. Znači, bar se treći, ne veze, treća sreća. Ok ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela, mi vidimo se u nekoj sljedećoj. Ćao!